ograničenje je jedino na glasanju, zato što pravo glasa imaju samo članovi opštinskog odbora. Znači, tog opštinskog odbora je toliki, imaju svi oni koji nisu članovi odbora. Tokom ovog perioda od 2 godine imali smo i konstantan rast članstva na teritoriji Zvezdare, tako da smo 2006. godine na Zvezdari imali 120 članova, 2007. smo imali 550, govorim na kraju godine kako je bio saldo, 2008. oko 700 i 2009. evo do današnjeg dana 914 ili 15 je verifikovano za ovu skupštinu članova na Zvezdari. Ne kažem da je to, neću da budem sebičan, da kažem da je to samo zasluga našeg opštinskog odbora, dobrim delom jeste, ali i generalno politikom LDP-a, ljudi su zadovoljni našim nastupom u parlamentu, našim poslanicima i uopšte politikom koja se kreira na nekom političkom savetu. Ono što jeste sigurno naša zasluga, da mi jesmo evidentirali sve te ljude i da jesmo popisali, napravili jednu dobru bazu i da smo u stalnoj komunikaciji sa tim svim članovima, da se ta komunikacija ne odvija samo u predizbornim kampanjama i samo na dan izbora, nego se odvija i mesecima i godinama između izbora. Tako, posetimo, anketiramo, pitamo za neke probleme i da vidimo kako oni vide sada LDP i šta oni sada, neka suština, ne bih više oduzimao vremena, ako imat ćemo prilike za diskusiju, ako ne... Ako se ne prijavljuje, želela bih da dam na glasanje, znači na usvajanje izveštaja o radu opštinskog odbora LDP Zvezdare. Ko je za? Protiv? Pošto konstatujem da je većina je usvojila ovaj izveštaj, osim imamo 2 protiv. Znači, usvojen je većina. Naravno, glasanje je proteklo regularno. Ja predstavljam članove izborne komisije. Pozdravite ih. Predsednica izborne komisije Milana komisije su Andreja Simonov i Zoran Mišković. 4 kandidata, a mi imamo 36. Tako da ću vas zamoliti da bi glasanje bilo regularno, da kada budete zaokruživali na vašim glasačkim listićima, zaokružite do 24 glasa. Naravno, možete i manje. Sada, Vićentijević Aleksandra. Gajić Galan. Dinov Zoran. Duraković Goran. Đorđević Branka. Marković Saša. Miletić Verica. Milović Milan. Mucok Pavlović Nenad. Pavlović Svetović. Radović Nemanja. Stojković Bojan. Đulović Vlada. Kristić Sara. I Šoškić Predrag. Obratim. Ja sam siguran da je među vama makar jedna osoba koja je danas ovde prvi put sa nama i koja nas ne poznaje toliko dobro. Dakle, ja sam Boris Jovanović, apsolvent ekonomije na Beogradskom fakultetu, odnosno Univerzitetu Beogradu. Zaposlen sam u jednoj od najvećih srpskih agencija marketinških na poziciji account menadžera već 2 godine. U stranci sam prošao sve, znači od na neki način da promenimo ovu sredinu u kojoj živim, a u konkretnom slučaju sada našu opštinu. Članstvo u opštinskom odboru vidim kao veliku čast, ali sa druge strane i kao obavezu i odgovornost. Ne mislim da članovi opštinskog odbora treba budu neki privilegovani članovi, neki ljudi koji donose neke bitne odluke, već ljudi koji će najviše raditi, koji će najviše povući, koji će tebe, te stoga
tražim od vas podršku da se ponovo izaberem za, da me ponovo izaberete za član opštinskog odbora. Hvala. Sljedeći kandidat je Zoran Maksimović. Pogrešili smo svoj čas. Dobroveče, dragi, dragi zvezdaški zvezdarci, poštovani gosti, nešto u istima. Više mogu da kažu o svima nama dela, a kad to kažem ne bih želeo da previše liče na Milutina Mrkonjića o kome dela govore. Javio sam se za reč, ne bih li usmjerio tok ove skupštine, naravno koliko na tako nešto imam pravo, u jednom krajnji konstruktivnom smeru. Ne bih voleo da se danas ova skupština pretvori u popunjavanje ovih lotovistića 24 od 36, da se potopšemo po ramenima, što bi rekao Đorđe, i da odemo posle 15 minuta odavde, kao da ništa nije bilo danas. Danas je ovde u sali prisutno oko 100 ljudi, taj broj ljudi se neće nažalost pojaviti ni na jednom sledećem sastanku. Nas je na sastancima, kao što je rekao Vule, oko 50, 30, 40, 50, ali ovaj broj ljudi se neće pojaviti. 90 ili 100 različitih mišljenja u jedan drugu, to je kao tender. Pohvalite ono što je bilo dobro u prethodne dve godine, iskritikujte ono što nije bilo i hajde da vidimo da možemo bolje zajedno da radimo. Ako mene pitate šta je to bilo dobro u prethodnom periodu, da, ja bih se složio sa Zoranom Vuletićem i rekao bih da je sjajna stvar to što imamo otvorene sastanke već dve godine. Bilo koga pitate na pijaci, oni znaju da je ADP Zvezdare ima sastanke ponedeljkom od 8. Sjajno je to što imamo jedno od najaktivnijih odbora unutar LDP-a. Najaktivnijih odbora unutar LDP-a. Ali imamo još, znači, gomilu polje, ali treba da vidimo da kako nas gledaju ljudi koji nisu naši simpatizeri i kako nas gledaju ljudi koji su birači na Zvezdari. Ja mislim da moramo da poboljšamo jedno najveći tip ostalih praznih polja, moramo da poboljšamo našu situaciju u medijima. Nas u medijima nema. Čedomir Jovanović u jednoj emisiji čini tako i građani na Zvezdari. Ja mislim da građani na Zvezdari mogu da glasaju za DS i za nas. Ali ako nas nema nigde, onda je to već problem i glasaju se za DS. Ne mislim ja da treba da uzimamo DS u glasače, one koji će glasati samo za njih, ali ne smemo da dopustimo njihove razočarane birače. Ja mislim da ćemo ih izabrati i pritom kada kažem 24 trenutno najkvalitetnije kandidata, ne mislim da uvredim i one ostale ljude koji ne budu ušli danas u opštinski odbor, ali danas isto tako tražimo njih da prvenstveno budu iskreni prema sebi, a onda i prema drugim. Hvala vam. Sljedeća kandidatkinja je Verica Miletova. Poslednji kandidat je Pavlović Svetović. Dobroveče svima. Prvo što bih hteo da vam se zahvalim svima što ste večeras došli. Žao mi je što u ovoj sali nema još toliko ljudi, jer prošli put, nažalost, na prošloj skupštini nas je bilo malo više nego večeras, ali u svakom slučaju, pre nego što počnem, hteo bih, mada pretpostavljam da to većina vas zna, ali niko večeras to nije spomenuo, da čestitam svima nama rođendan 4 godine LDP-a, tako da... Ono što sam hteo da vam kažem je da sam ja u prvom sazivu, to jest onom pretprošlom,